da li se nadaš pobedi u svojoj kategoriji večeras? Pa iskreno, mislim, naravno da bih volela, to je za mene velika pobeda, jer ipak nije ovo mala stvar, ali samim tim što sam ovde je meni zadovoljstvo i ja sam ponosna i kogoda pobedi iz moje kategorije koja je već ostao, Gerina je tu, Prespica imaš dosta njih, meni bi bilo jako drago što su stvarno pretalentovana deca, ljudi da. I bilo bi mi drago za bilo koga, tako da mi je ono, ne razmišljam o tome, samo hoću da se lepo zabavim i da se lepo prevedem. I kaži mi, da li planiraš saradnju s nekim od kolega uskoro, neku novu pesmu? Pa evo sad od kolega, sad imam baš za koji dan spot sa Savom Jerovićem, mojim prijateljem, a onda nakon toga ide duet sa MC Jankom i onda ide opet neki single, tako da polako, sve postupno, tek sam krenula, tek sam počela, nigde ne žurim. Odlično ti ide. Prelepo si, uživaj večer. Hvala. Ja, hvala. Samo za Mondo. Sama si sad rekla tek si počela, sve super izgleda, sve stoji. Hvala. Tek si počela pesti u izboru za novog izvođača, najboljeg novog izvođača. Kako se ovome zanje? Kako je osjeća? Pre ponos na zadovoljstvo mi još mi se onako... Ne može mi da se opišu da je osjeća, sada sam baš onako srećna i samim tim naravno što kažemo što nije bitan i pobedan i duša sam tu, što sam nominovana je meni zadovoljstvo u času. Tako da se osjeća baš onako kao da sam ono, to je to, uspjela sam, ovo je moje uspjela. Hvala, želimo ti se sreću večer. Hvala. Hvala.